Evo ga. Evo, samo što sam isključio kameru, odmah se javio. Danas sam imao 3 komada preko 2 metra. Evo je popodne, sad je negde oko 4 sata je popodne. Na drugo bacanje se odmah javio. Ovo je dan za fizikalni težak. Mrzi me da se odvezuje. Ali izgleda da ću morati. Dok se odvežem, brže ću ga izvesti. I ovaj, vidi ga. Vidi ga, brnuo se 5-6 puta. Tu je, blizu 2 metra. Blizu 2 metra. Ne mogu tačno da vidim gde mu je glavinjera, ali mislim da je negde kod bočnog peraja. Ajde, čao. Neću mu da ga slikam. Ovo ćemo slobodimo, idemo da vatimo na ovaj. Šta ti je biti?